Ko je prvi počeo da je zove Jami? Lane Gutović, Žarko Laušević, Bata Živojinović. Lane Gutović su svi rekli. Je li ima tu neke istine možda? 62%. Nije. Nije? Žarko? Nego? Da. Žarko. Kako je to bilo? A vidiš? Pa, to se desilo u pozorištu. Ja sam te dobila ponudu da igram u kabareu sa Lanetom Gutovićem, koga sam stvarno obožavala. I sticajem okolnosti, eto, mi smo se tu upoznali. On je tako počeo da me zove Jami, jako mi je smetalo. Mislim, ono, kao nema potrebe za tim. Međutim, eto, ostadoh ja Jami, naravno, znaš, ono, kad svi čuju Jami, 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 ostadoh ja Jami, onda seđam se, ja dolazim kod pokojnog Mini Maxa u emisiji i on kaže, pa dobro, Jasna Milenković, Jami. Dobro si prošlo, zamislio si Dušanka Petrović. Čuti, super je. Tako da, dobro je.